Gde su bili i šta su radili, donosimo vam u današnjem premijernom izveštaju. Saša Brajović prvi je pevač s ovih prostora koji je ušao u Guinnessovu knjigu rekorda zbog rekordnog broja snimljenih pesama koje je izdao za City Records. 45 pesama iz spotova našlo se na njegovom albumu koji je izdao posle mnogo godina pripreme. Ja sam to radio čisto onako iz emotivnih, iz ličnih razloga. I iskreno City Records mi jako izašao u susret što mi je te pesme, eto vidite, izdao sam taj album i stvarno su mi onako... Ja sam oduševljen i fasciniran što mi se to desilo i ne mogu da verujem. Stašin rad podržala je i koleginica Tijana Dapčević, koja se na promociji albuma pojavila bez supruga Milana, ali kako ona kaže, on je ipak tu. Vidi kako je, Milan, na srcu te nosi. Samo da znam. U srcu i, kako kaže, u njihovom braku sve je u najboljem redu. Nijedan brak nije idealan, pa ni moj. Milan i ja smo ne samo supružnice, nego najbolji drugari. Tebi se dešava da sa najboljim prijateljima i najboljim drugaricom nekad imaš neke nesuglasice, tako da je to potpuno normalno, razumljivo i prirodno. Ima tih svađica i razmirica svako malo, ali... Ništa krucijalno, ništa, sve to benigno. Pre samo nekoliko dana mediji su brujali o tome da je Tijana Dapčević odbila da održi koncert na Paradi ponosa, koja je održana ove nedelje 17. septembra u srcu Beograda. Ja nikada nisam dobila takvu ponudu, ja sam dobila ponudu pre pola godine da pevam na kvir festivalu Merlinka, gde sam se pojavila i gde sam imala svoje učešće. Ali za skup ovaj koji se juče dogodio u Beogradu, nikakav poziv nisam dobila, a da sam ga dobila, sigurno ga ne bi odbila. Nedavno se Tijana pohvalila na društvenim mrežama i prijateljstvo sa Bokijem 13, koji se sa estradne scene povukao kako bi se bavio politikom u Makedoniji. Dobro je, super je, Bojan je... Jedno divno biće koji se od 2013. godine bavi isključivo i samo humanitarnim radom. Međuvremeno je završio još dva fakulteta, osim pravnog koji je odavno završio. Tako da je super, nikad bolje. Raspoloženo društvo ostavili smo u dobroj atmosferi kako bi uživali u 45 novih pesama Staše Brajovića.